Par stvari bih hteo da naglasim u današnjem lovu, ima nas jako puno. Znači, obavezno svi ovdje ležja, znači, bit će, svako ko ne bude imao vraćen, jer bit će znači, jako, jako gusto. Druga stvar, odgovarajuću municiju, znači, obavezno. E, te snimim. Da te snimim, neće mi verovat tvoja žena da si bio sa mnom. Da. Ja ću no biti opravdanje ovaj put. A evo i no plizovi. Komada dva. Idu, a? A polako idu. Može se on već sad. I moće li danas biti srećan? Da se ja iskreno nadam da drpaju uvijek više nego ostalo. Svakako teren koji obećava, mi ćemo biti na nasipu. Nadamo se najbolje. Branislav, ako nešto ne snimi, nemojte mu zamjeriti prvi put iza kamere. Kriv je. Prosvinčao
i sve kamere su bile upaljene. Šta je bio prizvuk? Nisi mogao dodali. Još jednom strelac. Pa mislim kad sam ga ja kukao drugim da je onda stao. Sad možemo šta li ćemo. Nemoj tu krmaču da pucate! Verovatno čak i najbolje snimljen lov od najneiskusnijeg kamermana koji me do sada pratio. Imali smo crash kurs 10 minuta pre početka lova. Ej, mali. Asistent, ajde. Ja ono treće kad smo pukli, posle ga nisam vidio. Nazime broj 1. Ovo sam samostalno. Bez pomoći. Bez pomoći, idemo ovo drugo. Nazivom broj 2. To je malo veće, a? To malo. Ovdje ima delan, ono treće. Pa kako smo pukli obojicu isto vreme, tako je nestalo. Nisam ja čuo da si ti... Pa ja mislim da si ti pukao sekund pre mene. Tako nam je to. Jasno. Ima jednu rupu. A, pošto sam ja čuo da si ti pukao pre mene, mislim da si ga ti ostrelio, svaka čast, čestitam. Hvala. Da sam pukao ja, ne znam da je shot cam uvetio, ali mislim da jeste. E? Sad zabavniji deo. Da. Da ga uvetimo mi nazad za zadnje noge. I da ga tako izvučemo. A putem koji ima najmanje otpora, što bi se rekao. Dobra vest je da nismo krmaču. E? Dobra vest je da nismo krmaču. Ovo se čilo malo veće. Znači kako si ti vidio sa tačkom. Šta? Ovo je bilo, ovo si, ja kad sam optiku vidio, ovo je bilo mnogo veće od onih. Pa bilo malo, da. Ovo je hudo pa do tarivo tu. Na početku, jel ovo je postavac do tera tu?
Da. Ede, mala asistencija, samo jedna ruka. Na početku samo. Samo je uzim. Čekaj. Da. Jebi ga, ja sad ja ne mogu da se orijentim. Da. Dobro. Je ono treće naš? Da. Ha? Tamo što smo rekli zakovalo ga na mjesto. Ajde, kude, ko je manje? Daj, ja ću te uvući gori. Ajde, ovo je manje, onda izvojiš ti ovo. Je li muško? Ono sam se muži, ovo je ženka. I ono je ženka što smo izvukli. A ovo nismo gledali. A hvala. Ajde, ja ću te povuču. Ajde, ja ću te izvučem. Dobar. Mi srčano delujemo da se iskrvarimo. Opa. Daj ruke da dam. Ajde, stop. Jedan. Sad crkno, pa ona se ukara skoro. Ovaj nem repa, bo. Šta je unutra palo? Ovaj nem repa. Šta je ovdje palo, Igore, kada je pucao? Ovo je muže. Ha? Ovo je lepo. Je ovdje li ga izno neko? Mislim da nije ono repa. Dobro, ča. Ovo, znaš kakav snimak je? Ha? Znaš kakav ja snimak imam, bret? Pucao? Jo sam, bret. And? Brat, branio i otrli keru. Nisam mogu kleću, pitaj njega, bret. Ovako bila 10 metara klečeći, bret. Ne mogu da priđu. Pucalo se tu na svim frontovima. Pucalo se, nego kako i fotografije ovih pored njih. To. Da. Evo, to nema šta, isto leglo dva komada još. To isto leglo, da, to sve jedna svinja. Čestitam Nostrolu. Hvala također, kolega. Hvala. Desno mi je bilo 30 metara, vidi, ne vidi. Bilo se viš gdje zec. Ovo je šanta, ne zavim desno. Bravo, otvori kuši. Dan dva. Dan dva? Treći ovo. Da, drugi lova, treći lova. Gledamo odande, o, dođi sa stari, to je mater u tu trepanju, kjer šeta gore to. Bravo, Matari. To, stari, jedan je pobegao, putovalo dole, pa bljavo.
Ja bio na čeke, ali on smoto rano mi smoto. Ne znam, 70-80 metara. Pa je gotovo. A je išao lepo u kanal, a? Da, i ne, i kroz kanal, da, kroz kanal je izašao. Iz kanala je meni istečao. Ja sam mislio da ste ga videli s ove strane kad sam čuo, ja se gledam s leva da će mi doći. Bravo mali, bravo Mićo. Izašao je među mene čoveka, sam ga ja video. Između mene čoveka izašao napolje. Ja kad sam čuo, ja se očekujem da će ovu da izaći. Nisam ja, misli ti meni. Ja sam mislio da ti zviždiš. Ne, ja sam mislio da ti meni zviždiš. Grofe, šta imate da izjavite? Napokon i ja da prekrati. Ja uvijek zadnji dan. Salto je bio, gledaj. Pa rekao bi da nije mator. A ne bi ni ja. A je napravio salto. Ko zec. Onaj drugi je bio nepotreban. Neka. Ne da je izašao lepo, ne bude. Snijem na ukavicu. Da, baš me čudi da je izašao na čistiju. Vjerojatno, znaš, primećivo. Nije se pojavljio nikako tu. Nigdje ga ja ni čuo ni video, znači. A hej, ali čega su ovdje pucali? Tu je mes. Pa Dašo je pucao, kaže, ovaj, na jednog šaka, on kad ima kiru. Dođi, da pomaze, šta ti, dođi. Dođi, dođi. Bravo, mala, bravo, bravo, bravo. Bravo, hodi, hodi. Nećeš. Pa vidi onog fazana, on došao, lov nije krenuo tamo. Dođi, dođi, dođi. Ženka, ženka, ženka. Pepo, nije tako ni loš. Ne, ima ovo kilo, ej. No, ja sam mislio da je manji. 12 kilo, sigurno. Dobar, dobar, dobar. Domaćin. Lato. Opet po jakoj zimi, jaka hrana. Isključiva. Sada si zašao na dijeti, a? Ti si zašao, nisam gladan, budem šer, nastavi ranci da. No, lađi, budu lađi kobasice, sad ja samo hlebom hranim. No, nema. Pađi. Može u česu. Ovaj garant od nedelje nije dobio jet. Najbolja. Prvo će dobro. Dorutkovali smo pogon broj 2. Još jedan koljat je poginuo. Ovaj je krupan. Si ga tamo unutra pucao? Unutra sam ušao sa jedno 40 metara, tu je najšir, imao sam sreću ovaj. Baš na tebe naletio. Prošao je, on je prošao preko mog traga. Da. I počeo se okretat nazad, dođem iza leđa. Dobro, čuo sam jedan metak, rekao, vidim prestali da laju. Peš, Džeki. No 6, dođi. Dva na mesto Uba, legne. Dođi vam. Dobio po glavi. Dobro je, dobro je. Čestitam. Hvala. Dobar, dobar. Kako je podobno?
i pogon broj 4. Na prošlom pogonu su pucali jednog šakala, međutim vratio im se nazad. Sad vidjet ćemo da će ovdje biti još nešto.